Nađa šampione, zdravo. Zdravo. Čestitam. Hvala. Kamo pokaži tu medalju, podigni je visoko da je vidim. Svaka čast. Sad, kad bi računala koja je ovo medalja tvoja zlatna po redu? Pa zlatna je negde 15. Tako, a ovako 25. Svaka čast. E sad, još jedno pitanje u tom kontekstu. Koja ti je medalja onako? Znaš, kad pitaju koja ti je pesma najdraža, koja ti je medalja najdraža, odnosno do koje si najteže stigla? Pa, najteže sam stigla do medalje sa državnog prvenstva Srbije. Tad sam osvojila 3. mesto i to, ta medalja mi je nekako najdraža. Školska olimpijada je prilika da učenici, sportisti pokažu svoje vrednosti. Jeste da vi radite u klubovima, ali ovde predstavljate školu. Kako je bilo u Vranju? Pa bilo je super, bila je jaka konkurencija, bile su 33 devojčice, ja sam uspjela da izborim prvo mesto. E, sad, to kako se stiglo do prvog mesta, šta je tu bilo teško, šta ti je odgovaralo, šta ti je išlo? Pa to su školske vežbe, to su prilično lake vežbe, a pošto ja radim dosta teže vežbe, meni su to bile onako lake vežbe, onda je samo trebalo da se zategnem i ja kada sam ušla u sali, kada sam videla svu tu decu, ja sam samo rekla da ću biti prva i to se uistinu. To je najvažnije kod sportiste da veruje u sebe. Da. Reci mi, je li to bio u više disciplina ili... Pa takmičile su se sve 4 sprave i na tim to je zapravo višeboj i u višeboju ja sam prva. E sad, koje su bile sprave? Dvovisinski razboj, parter, greda i preskok. Šta nađe ide najviše? Gde si najjača, da tako kažeš? A najbolje mi je išao preskok, ali ja, moju sprava je definitivno dvovisinski razboj. Recimo, ovo je još jedna, rekla si koja je medalja. U kojoj meri će ti gimnastika nadalje biti deo života? Pa da. Hm? Da. Jel tako? Od kad treniraš? Od 2011. godine, uskoro 5 godina. Nađa, ti čestitam. Svaka čast. Hvala.